Dobrodošli u manje video. Danas da sam se svetio. Može ne snimim laptopu na laptopu. Na kompjuteru, zato što imam neki kvar na kompjuteru. Da, i možda ne snimam na kompjuteru i znači. Ali snimit ću kad mi se reši taj problem, možda i sutra mi se reši, nemam pojma ljudi. Nije to što nisam snimao. Pa da, čao.